Τζόκερ, Τζόκερ, συμπιονίσαι με εμένα. Βόζι λαμπά. Βάρσε μου να κουπούμα. Βάρσε πούμα, λίκ, Μάικ. Το τι είναι φλούιτ, πρέπει να φέρεις. Όχι, το καζίνο. Α? Μπήκε ο καζίνο, μπήκε, δεν ξέρω, τι είναι. Κόκο σάτ. A brate, ne bi volio, brate, da nema kocke, da bude nešto sad. Ej, znaš kako bilo da sam baš tu diskoteci? Kao da nema, brate, da bude klasika i ono, ako je kakav zadatak. Jedino ko je bio diskoteci, ova Sandra je bilo klasika. Znaš koliko da sam bilo? A šta je bilo? U topu, gdje samo ona bila diskoteci. Žurska bilo. Samo žurka, jedino što je bilo diskoteci je bilo Sandra. To sam onda jaja. A jeste imali piće za kupiti sve? Sve na on ili pasta sve, ali nemaš kocka, što kažeš ti, opet kocka pa ljudi samo te i tu igraju. Ma da, tu... Dere skačeš, dobio si, nije dobio. I nema, ima taj kazino, ima neku čar, ima neku dušu, ima neku dušu. Ništa mi nema dušu kao kad je Slava, recimo, u kući, kad je Žurko u kazinu, nekako je naš ono. Ja onu dubiozu očima ne mogu vidjeti. Pa ja, muka mi kad pomislim na rođendan koji će biti tamo. Da. Znaš šta? Napolje ovaj kazin je izgleda tako mali, izgleda kao da se gužvaš, kao da ne može da sad, nema mesta. Da. Onda gužu nije toliko. Uopće nije mali, da. Ma kazino je, vidi, to je osmišljeno ono do jaja. Tamo za muziku ima šank, imaš, ono baš mi ima dušu i ono ispred kad izađeš, baš mi je ono... Sve nekako... Ono baš mi ima, tamo mi je žurka ono do bola. Brendone, te mogu počastiti desnicom u rame? Dobro, pitan sam. To ko je alfa, nije. Dobro, pitan. Ima neki guž da tebe ono u rame počastim. Da te zavrnem ono iz trzaja. Vidi tirkizno zelene oči i plave. Razbijem ovaj stol keramički od tintaru. Nisi mi nikad video, to jest nisi nikad video moj pravo lice. Nije da ću uzeti naslagama samo. Tamo na čošak, jas. Hvala. Hvala. A nema niko da uzme. Top. Kako nema? Ko će? Evo Miljan prvi. A sigurno su mu došli. Užiči da se klemo, ja mu. Evo, pitaj ga. Pitaj ga sa... Sada nemoj, pitaj ga sobom. Nemam medice, pijem, pijem, a tu sveče. Evo ovo pij. Ričam. Pa ima da ću. Ajde. Brendo mi pozajmio, prošli put. Kriš. Dobro, dobro. Treba njemu da vratim, ali će me razumeti možda. Eto, će mi skratiti. Cijeli moj život je greška, jedna velika. Na papiru. Šta je s tom kapu? Ajde. Nemoj me, Milice, maltrat, molim te. Ma naravno, što te ne bi bolilo? 5 dana, ništa. A. Glan, ne znam.